U poslednja tri meseca Frank je radio u IT sektoru, to jest u IT odeljenju jedne od zagušljivih kancelarija, kojih je bilo na hiljade širom zemlje. Uglavnom, on je voleo da radi ovakav posao, obožavao je svoj posao, samo da on nije uključivao takve dosadne stvari, dakle, sve bi to bilo sjajno. Plata bila je relativno mala, ali budući da je nedavno završio tech fakultet, ovaj mladić je bio presrećen zbog toga što je uopšte našao posao u struci. Međutim, kompaniju vodio je jedan stari iskusni biznismen koji se mnogo bavio dobrotvornim radom i bio je počasni stanovnik grada. Jednog dana direktor je tražio nekoliko dobrovoljaca da ranije napuste posao kako bi otišli u sirotište i doneli gomilu doniranih stvari, namirnica za decu. Čuvši za to, Frank shvatio je da je došao njegov trenutak, da je došlo njegovo vreme. On je ovaj zadatak video kao priliku da se odmori malo od zagušljive kancelarije u kojoj je bio stalno veoma umoran. Gospodine Kane, ja bih voleo da idem, da krenem tamo. Povešću i Bena Parkera sa sobom. Završit ćemo posao brzo, mladić mu je predložio. Biznismen znalački se osmehnuo i odmah dao je svoje odobrenje volonterima. Frank je znao da Ben nikada neće propustiti priliku da izađe iz kancelarije. Verovatno bi pristao da ode i na kraj sveta, samo kako bi se odmorio od ovog svakodnevnog posla, od ove svakodnevne dosadne rutine. Jer ipak sedenje u kancelariji po čitav dan uz kompjuter, to je zaista veliki horor za psihu jednog mladog čoveka. To bi bilo kao kada bismo zatvorili pticu, odnosno kanarinca u kavez konstantno. Svi donirani predmeti već su bili utovareni u kombi. Sve što su ovi momci morali da urade jeste da sipaju samo gorivo i strpljivo čekaju vozača. Srećom, vozač je došao već negde za oko jednog minuta i odmah startovao motor velikog kombija. Frank nikada ranije nije bio u tom sirotištu, tako da nije znao ni gde se ono nalazi. Trebalo im je otprilike negde oko pola sata da dođu do sirotišta. Potom jedan zemljani put vodio je do ovog sirotišta i taj put je bio u strašno užasnom stanju. Međutim, to nije mnogo uznemiravalo ovog mladog čoveka, dok bi skakutali po neravnim putevima i po rupama iz sekunde u sekunde. I konačno oni su vidjeli kako se sirotište pojavljuje u daljini. Ispostavilo se da je to bila jedna ogromna zgrada koja je sagrađena još sredinom prošlog veka. Na način koji je izgledala ova zgrada nije mogla da ne izazove svakakva tužna osjećanja. Sivi, neupadljivi zidovi i prozori sa oljuštenom farbom potpuno su pokvarili raspoloženje ovih mladića koji su jednostavno želeli samo da se opuste malo i da izađu sa posla, odnosno iz dosadne kancelarije. Na kapiji dočekala ih je direktorka sirotišta koja je rekla vozaču gde može da parkira svoj kombi. Pa sada je naš red da radimo, uzviknuo je Frank i zasukao rukave. Iskreno govoreći, njemu je itekako bilo već dosadno da sedi u kombiju sve vreme i zato je bio nestrpljiv da što pre pređe na posao. Ubrzo ovi mladići su istovarili kartonske kutije pune odeće i namirnica i otprilike polovina dece istrčala iz sirotišta da ih posmatra. A da li ste nam doneli neke igračke? Dečak koji je imao negde oko 5 godina bojažljivo ih je upitao. Frank tada je zadrhtao i pogledao ovo dete u iznenađenju. Ovom čoveku je bilo veoma neprijatno tada jer klinac postavio mu je pitanje na koje on jednostavno nije mogao da odgovori. Žao mi je mališ, ali mislim da ovde nema nikakvih igračaka. Frank je tužno odgovorio. Dečak razočarano je samo uzdahnuo i odgovorio. Okej, dobro, nema veze, mi samo ovde nemamo mnogo igračaka. Ja volim automobile, volim i vojnike, ali mi ovdje imamo samo kockice i lutke. Dečakov odgovor naterao je Frankovo srce da potone u tuge. Posljednja stvar koju je očekivao da će čuti jeste da deca nemaju dovoljno igračaka sa kojima bi se mogle igrati u ovom sirotištu. A tada Frank je rekao, ma u redu je mališa, vratit ćemo se mi ovdje i donet ćemo vam igračke.
Možda vam mogu doneti neke nove Lego kockice i neke autiće. Da li bi želeo to? I još pitate, naravno da bih želeo i to ne samo ja. Moje ime je Kevin Moore, usput. Moji drugari me zovu Kev. Potraži me kada se budeš vratio, dečak je radosno uzviknuo. Frank podigao mu je palac samo i obećao da će se vratiti čim bude imao priliku. Ben pogledao je svog kolegu u iznenađenju i odmahnuo glavom. Ovaj čovjek nije mogao da ne bude uznemiren zbog ovoga tokom čitavog puta. Bilo mu je toliko žao ove dece da je čak i zaplakao. Frank hteo je da uđe u kombi kada je iznenada ugledao visoku, malo puniju ženu. Direktorka i negovateljica trčali su oko nje kao da je ona najvažnija osoba na zemlji. Ona je verovatno neki važan donator, previše je očigledno, prošaputao je čovjek. U tom trenutku kolega koji je stajao pored njega rekao je: njen tata je George Wilson, on je milioner, njeno ime je Diana. Ona se bavi dobrotvornim radom, a ovo sirotište je pod njenom brigom, pod njenim nadzorom. Frank se tada nasmejao, zatim pogledao Dajanu koja je strpljivo slušala izveštaj direktorke u tom trenutku. Kakva je ona donatorka? Ona čak i ne zna da ta deca nemaju igračke. Ona verovatno dolazi ovde samo zbog publiciteta, rekao bi Frankov kolega. Zatim Frank samo bi zaškilio očima, pogledao svog kolegu užasnut, ali nije hteo da se svađa sa njim. Dajana imala je nešto do duše malo viška kilograma, ali to je nije učinilo ništa manje lepom. Ona imala i tekako lepe crte lica i potencijala da kada bi smršala da postane zaista neverovatna lepotica. Bilo je teško reći da li je neko rekao Dajani ono što je Frank mislio da kaže, ali bilo je očigledno da i ona također primetila ovog mladića. Dok su odlazili iza sirotišta, Frank osvrnuo se i mahnuo je malom Kevinu. Njemu se i tekako dopao ovaj dečak po imenu Kevin zbog njegove dečije iskrenosti i zbog otvorene prirode. Frank je znao da on više nikada neće biti isti nakon ove njegove posete sirotištu. Sudbina male siročadi, za koju on nije ni znao da postoji u ovolikom broju u sirotištu, dakle nikada ga ranije nije toliko zabrinjavala koliko sada. Put u sirotište ostavio je neverovatan utisak na ovog mladića. S jedne strane on je video da su deca ipak dobro zbrinuta, a s druge strane ovaj čovjek zaista nije mogao da shvati kako je to uopšte bilo moguće da deca nemaju dovoljno igračaka sa kojima bi se mogli igrati. Da li ta ćerka milionera Diana ne može stvarno da kupi par kompleta igračaka za decu? Ne bih rekao baš da je pred bankrotom, pomislio bi Frank. Ostatak radne nedelje je proleteo. Frank bio je zauzet poslom i bio je veoma srećan kada se radna nedelja konačno privodila kraju. Čim je on dobio platu, mladić odjurio je u prodavnicu igračaka i ispunio obećanje koje je dao malom Kevinu, dečaku iz sirotišta. Kada je bio u ovom carstvu igračaka, Frank premeštao se sa police na policu i tražio nešto posebno i prelepo. Sećajući se da mali Kevin obožava automobile, ovaj čovjek kupio mu je minijaturnu igračku dizalicu, odnosno mali kran, čiji su delovi i komponente bili napravljeni tako da su se mogli uporediti potpuno sa originalom, samo što je ovo bilo mnogo manja stvar od prave, prirodne veličine. On nije zaboravio ni ostalu decu također i kupio je čitavu veliku torbu igračaka i za ostalu decu. Pa, to bi bilo već bolje. Ovo će sigurno učiniti Kevina srećnim, Frank je pomislio sa osmehom. Ovaj mladić strpao je tu torbu sa igračkama u prtljažnik taksiste, potom seo je u taksi i rekao vozaču svoju destinaciju. Zamislite iznenađenje osoblja sirotišta kada je stranac stigao na njihova vrata sa torbom punom poklona kao Deda Mraz. Videvše radost u Kevinovim očima, Frank nije mogao da zadrži suze. Dečakove oči su bukvalno blistale od sreće i od radosti i bile su ispunjene vrstom radosti koju samo mala deca mogu da osete. Vau, šta mi to imamo ovde? Da li je to naš novi donator? Frank je začuo nepoznat glas iza sebe. Potom on se okrenuo i video Dajanu.
Ona se smejala dok je gledala kako on deli igračke dečici, pokušavajući da se uveri da svako dete dobije po nešto. Pa dobro, mislim, podigao sam svoju platu i hteo sam da poklonim nešto ovoj dečici, Frank je odgovorio. Diana je sa poštovanjem pogledala ovog čoveka kojeg je odjednom videla u potpuno drugačijem svetlu. Poslednji put kada je videla Franka, Diana je shvatila da on jednostavno radi ono što je njegov šef traži od njega, ali sada je došao u sirotište slobodnom voljom. Frank i Diana se nisu ni poznavali do tada, ali nisu do tada ni primetili kako su već odjednom počeli da razgovaraju. Kako se ispostavilo, ćerka milionera zaista nije znala da deca nemaju nikakvih igračaka. Šta više, direktorka sirotišta joj je uvek davala detaljne izveštaje o tome na šta su Dajanine donacije korišćene i za čega, tvrdeći da su deci kupovali sve što su oni hteli. Oni su me sigurno slagali, sigurno su krali taj novac. I kako uopšte da verujem ljudima posle ovako nečega? Dajana je razočarano pomislila u sebi. Tokom razgovora sa ovom inteligentnom mladom ženom, Frank je odjednom osetio nalet neobjašnjive simpatije prema njoj. Sada Diana mu više nije delovala arogantno i definitivno nije bila sebična. Kao tada ni za ženin izgled, ovaj mladić nije primetio nijednu manu u njenom ponašanju, kao i u njenom izgledu. Nakon razgovora sa Frankom, Diana je imala krajnje neprijatan razgovor sa direktorkom sirotišta, tokom kojih im je ona ukazala na njihove greške i kako oni nisu uspeli da obezbede deci sve što im je bilo potrebno i što su im deca tražila. Gospođice Wilson, obećavam vam da ćemo sve da popravimo. Samo mi dajte još jednu priliku, molim vas. Direktorica je pokušala da uveri Dajanu. Ali direktorka je znala da će se ona suočiti sada sa ozbiljnim problemom ako Dajana podeli sve svoje probleme sa njenim ocem, milionerom. Diana je navikla da veruje ljudima i zato je oprostila direktorki koja je napravila izuzetno nesrećnu grešku u životu. Ali ni to nije čak bilo nešto što je najviše brinulo ovu mladu ženu. Nakon razgovora sa Frankom, ona je osjetila da je bila privučena k njemu poput magneta. Postoji nešto u tom čoveku zbog čega je Dianino srce kucalo ubrzano, zbog čega bi joj se ruke znojile kada bi bila u njegovoj blizini i pripomisli na njegovo ime. Najzanimljivija stvar bila je ta što se Frank osjećao isto tako i osjećao isto to prema Dajani. I bukvalno se slučajno sve tako dogodilo da taj nezaboravni sastanak u zidinama sirotišta izrodio iz sebe to da su Dajana i Frank počeli da se viđaju od tada skoro svaki dan. Oni su smišljali veoma važne, verodostojne razloge da zakažu sastanak. Saznavši da se Frank zabavlja sa ćerkom milionera, njegov prijatelj Ben bio je veoma ljubomoran. Da li se tebi ona zaista sviđa, ona debela? Samo je pogleda, vidi kakva je, jednostavno ružna je previše. Verovatno juriš za njenim novcem, aha? Čovjek je jednom rekao za vreme pauze za ručak. Frankovi obrazi su momentalno počeli da menjaju boju zarumenevši se, a usne su mu se pretvorile u jednu neprekidnu liniju od besa. Kako se usuđuješ da tako nešto kažeš? Kakve veze ima naša veza sa njenim novcem uopšte? Da li si ti normalan? Mene uopšte ne zanima njeno bogatstvo. Stvarno si glup i smešan. Pošto ovaj razgovor između Bena i Franka bio prilično javan, glasine su vrlo brzo počele da se šire po kancelariji. Uglavnom, ostali zaposleni nisu verovali da bi atraktivan muškarac mogao da izlazi sa ženom koja izgleda kao Diana. Srećom, ovaj par nije mario za mišljenja drugih i samo su bili fokusirani prosto samo na svoju sreću. Teško je reći da li bi se venčali tada u tom trenutku, ali nakon što je Dajanin otac saznao za njenu vezu sa IT momkom koji radi u IT sektoru, stvari su dobile veoma neočekivani obrt. Šta misliš ti da radiš, ha? Da li želiš da postaneš predmet podsmeha mojim partnerima? Da li želiš da svi u gradu pričaju o tome kako je ćerka Georgia Wilsona spremna da se uda za prvog momka kojeg je upoznala? Biznismen bio je ogorčen mašući rukama u vazduhu kao ludak.
Ovo je bio prvi put da je Diana videla svog oca toliko ljutog i iskreno bila je šokirana njegovim stavom o ovoj situaciji. Ova žena nije videla ništa loše u osnivanju porodice sa osobom koju je silno volela. Nakon što je rekla Franku za ovaj incident, Diana bila je prijatno iznenađena kada je videla mladićevu odlučnost i volju da se bori za nju sam protiv svih. No okej, u redu je to, jasno mi je. Tvoj otac je protiv naše veze. Nećemo ga pozvati jednostavno na naše venčanje. Nije mi uopšte stalo do tvog novca, niti do njegovog novca, to ti je isto. I mora da ti to bude jasno, rekao je Frank. Diana bi mu se samo nasmijala i zagrlila svog voljenog vernika. Ovoj ženi je itekako laknulo kada je čula njegov odgovor. Nije ni sumnjala u svog budućeg muža ni jednog minuta. Uostalom, nisu svi bili u stanju da smognu snage da krenu na uticajnog milionera koji je svojim izgledom naterao svoje podređene i poslovne partnere da drhte od straha kada bi se pojavio. Pored toga što je on izlazio sa Dianom, Frank također dolazio je da vidi Kevina svakog vikenda. Postao je veoma vezan za ovog dečaka. Gledajući u Kevinove radosne oči, Frank uhvatio je sebe kako misli da želi da ima dete jednog dana. Tokom jedne od Frankovih poseta, Kevin uhvatio ga za ruku i tiho pitao: "Da li misliš da bi mogao da me usvojiš? Mogli bismo tada da se viđamo svaki dan. Možeš li čak to i da zamisliš? Mogli bismo da igramo bejsbol, na primjer. Da vozimo rolere svaki dan." Dječakove reči su otopile Frankovo srce. Učinile su da ono počne brže da kuca. Stvar je bila u tome da Kevin kao da je pročitao njegove misli. Iskreno govoreći, Frank razmišljao je zapravo o ovoj ideji već neko vreme, ali plašio se da kaže Diani za to. Međutim, kada je ovaj mladić pokrenuo ovu temu u razgovoru sa svojom verenicom, sve što je dobio kao odgovor bila je njena potpuna podrška i odobrenje. Naravno da mi ne bi smetalo. Kako si uopšte mogao i da pomisliš tako nešto? Naravno, i meni se sviđa taj mali Kevin. On je tako sladak i ljubazan dečak. Diana je uzviknula. A sada kada je najhitnije pitanje bilo rešeno, ovi mladi ljudi počeli su da razmišljaju o svom braku, odnosno o venčanju. Obzirom da nisu računali ni na čiju podršku niti pomoć od Dianinog oca, Frank tada je predložio da se oni venčaju u tajnosti bez ikakvih zvaničnih štampi i publiciteta. Ovom mladom paru trebalo je negde oko mjesec dana da se pripremi za tako uzbudljiv događaj. Na dan njihovog venčanja, u kancelariji gradskog matičara bilo je neobično malo ljudi. Mladoženja imao je samo svoju majku za gosta, a mlada pozvala je par ljudi, njenih drugara i drugarica i koleginice iz volonterskog centra. Pored odraslih gostiju, tu je također bio dečak u odelu koji je trčao unaokolo oko svatova i zvao ih je mamom i tatom. A u isto vrijeme mlada nije baš izgledala kao da je bila ćerka poznatog milionera. Nakon razmene prstenja, mladenci su zapečatili ovu zajednicu, to jest brak, strasnim poljupcem, nakon čega su izašli na ulicu. Naravno, ovo nije bilo venčanje o kakvom je Diana sanjala, luksuzno, glamurozno, skupoceno. Duboko u sebi ona je željela veliko venčanje sa muzikom uživo i sa stotine konobara u elegantnim uniformama, koji bi ispunjavali sve zahteve njenih gostiju. Ali kada je ovaj par počeo da se spušta niz stepenice, gromoglasni aplauz se pojavio, koji je odmah zamenjen božanskim zvukom nekoliko saksofona, violina i bubnjeva. Diana je tada pogledala u ove instrumente sa iznenađenjem i videla njenog oca u smokingu i leptir mančnom kako stoji ispred nje. Izgledao je veoma važno, ponosno. Da li si mislila da stari George neće doći da vidi svoju ćerku na venčanju? Bolje razmisli ponovo. Znao sam za sve ovo. Znao sam da planirate venčanje u tajnosti. Pa, odlučio sam ja vas da iznenadim, gospodin Wilson im je rekao, kada je video šokiran izraz na Frankovom licu. Pa, naravno da si uspio da nas iznenadiš, tata, Diana je rekla sa širokim osmehom.
Ali najsrećniji od svih njih bio je mali Kevin, koji je konačno pronašao roditelje i njegovi usvojitelji dobili su potpuno starateljstvo nad njim samo nekoliko dana nakon njihovog venčanja. I sada dečakov život imao je i tekako mnogo više smisla. Dečak je sada imao konačno sve o čemu je sanjao tokom posljednjih nekoliko godina. Prišavši svom zetu, George Wilson rukovao se sa njim, zagrlio ga i tiho mu je rekao: "Nadam se da ne planiraš da se zaustaviš samo na jednom detetu, zete. Ja bih želeo da moja ćerka ima bar 10 dece, bar 10 klinaca. Želim da oni radosno vriješte od smijeha svaki put kada dođem u njihovu kuću. Pogotovo želim da dolazim sa čitavim kombijem poklona svaki put kada bi dolazio kod tebe za Božić. Da li ti je to jasno?" Frank se tada nasmešio i pogledao Dianu, čije su oči bile pune ljubavi i nežnosti. Držeći se za ruke, sva tri člana porodice krenula su ka limuzini koje je George Wilsonu najmio za njih. I sada, ova nova porodica krenula je na svoj medeni mjesec u Miami, a mi možemo samo da im poželimo srećan zajednički život prepun ljubavi i međusobnog poštovanja. Dragi naši, hvala vam na gledanju, hvala na izdvojenom vremenu. Ukoliko vam se svidjela ova lepa pričica, ostavite like ispod videa. Također ostavite po neki komentar, nemojte da vas mrzi. Dakle, još jednom hvala na gledanju, a do naredne neverovatne priče za pamćenje mi vam želimo još jednom sve najbolje i veliki pozdrav. Ćao!